U Brawl Starsu je počela nedelja Mega Piga. To znači da ćete svaki dan, tokom cele nedelje, moći da otvorite po jedan Mega Pig. Ja sam odlučio da ga skupim jer sam onaj prošli propustio, a za to ću koristiti samo dva najnovija brawlera koja sam dobio. Larija i Lorija, epic brawlere, nikad i pre nisam igrao, bukvalno sa njima nemam ni jedan trofej. I posljednjeg legendarnog brawlera koji je izašao, a to je Kit Mačka, nemam pojma ni što ona radi. Ajde vidimo kako će to da ispadne, da li ću potrošiti sve kartice, hoće li me izbaciti iz klana. Otkriću vam jednu tajnu, ne mogu da mi izbacire moj klan, haha, nemojte to da im kažete. Prvo ćemo igrati Larija i Lorija da otključamo prvi star drop, no kao, to će biti zeznuto, ja inače nemam pojma šta rade ovi broleri. Bito da ima max level, gadgete, star power, sve dok ove likite sedmi level, nema ništa, majko mila, kako ljudi ovo igraju ovu igru. Dakle, nemam pojma šta rade, valjit će snaći, dakle, ja mislim baca neke bombe, jednom sam igrao protiv njega, ajde vidimo. Hoće li neko da virne? Hello? Op, op, op. Bacu sam bombe, dodao sam nekog pogodio, ne znam. Ovu sam pogodio, dobro, jel pala, nije pao ovaj naš, a ovu bismo ga izduvali ovde. Čekat ću da krene pa onda ovako, dva, tri. Ništa nisam pogodili, dobro, treba se krijemo ovde i ona je malo glupava, pa možda nju ubijemo, u stvari. Okej, ovo je pao, odlično, ubio sam ga. Jesi ti krenula, a? Jesi krenula, krenula, ajde, ajde. Evo je tu, udrije. Bum, pogodili smo je, bravo, evo je ponovo. Ne! Beži, ne, pogodio me ovi smećem, jao, izdominirao na sliku. Gde je ovaj moj bre Lori, nema ga. Gde je Lori, Lori gde si? Dobro, pao je, sad kad dođe ovaj bre, ovaj vamo grobar, njega ću da bacim ovog lo... O ne, drž se. A, jao, kako si glup ispo, prijatelju. Evo ga, gledaj sad, bum. Ne, pao je, nije pao. Lori, pucaj! Lori, pucaj, ubij ga! Lori, pucaš li? Ne puca Lori. O, majko mila. Nisam ga pogodio. O, ne. O, ne. Nisam ga pogodio. Bum, nisam ga opet pogodio, gotov sam. Ne! Lori, gde si? Ali ostaje živ, tu je, vidi ga živa, ja mi izgubili. Kako? Kako on živ? I što se ljute kao jedna drugo, glupari jedni, ostao živ, ova ja mi izgubili. Ponovo knockout, aj sad ću da uzim kit, valjda kit se zna bolje da se igra, da imamo šta radi kit. Tamo sam ove malo naučio i sad igrao kit sa kojom nemam pojma, da imamo šta oni imaju, oni se imaju neke trovere, jel da, jao majko mila. Kit udara ispred sebe, znači ne mogu da napadem nikog, bukvalno, moram da čekam ovdje da blame. Kit ima ovu, sećam se nevidljivost, ovaj gadget, da bude nevidljiva. O, jao majko mila, ovaj ga vidio, ovaj će da umre ovaj, jao majko. Mogu da ga da healujem? Ne mogu. Pao je jedan! Šta, ko me gurno nazad, šta? Ili me ovak, šta, ko me gurno, neko me povuko. Ubite ovu Piper, bre. Tamo sam jednog ubio, dobar sam bio i... Ovo je pao, odlično, ajmo momci, možete vidjeti to. Bacim u bombu. Nemoj u stvari, čuvaj za sljedeću partiju. Dobro, pogodio. Nemoj, mogu si čuvat za sljedeću partiju, Tupsone. Ali, kakav si Tupson, čovek, brate. Dobro, ne vezi, pobedili smo, idimo sad. Da je trebalo je postanem nevidljivo, onda kad su me tukli, da se pretvorim u kutiju. Ček da vidimo. Aaaa, ne, ovo je tako loš plan. Kutiju su svi vidjeli, ja ne mogu da verujem. Aj, jao, preglupo. Dobro, smo izgubili zbog mene i moje kutije. Okej, ovdje sam ja kriv, aj sad ću biti bolji. Sorry, sorry, soriška. Sad ću ja doletim nekog skroz iza, ko ostane zadnji. Gledaj sad. Znači, to će biti, to će biti. Lari, Lori, samo da izlete. Piper, op. Ćao, Piper. Ne, ne. Pa gde su ovi, šta rade? Ovo je već izginuo jedan, o majko mila, moguće. Kako su izginuli pre, a ja skočio na Piper, niko i nije dirao. Ovo možda nije bio najbolji plan da igram nove brawlere. Pozvao sam saigrača iz klana, Nemanju, valjda će mu biti bolji sad kad smo zajedno iz klana. I plus igraću sad samo jednog brawlera, pa onda samo drugog na drugoj mapi, jer ovdje se dopucavamo, ovdje kit ništa ne može da uradi. Ovo je naravno već isto što da umre, gledaj ga. Evo ga, bum, čao, doviđenja, umro. Evo ga, kakav gluperda. Bože, koliko su ljudi debili. Ovo sam dovati, ovo bi ne znao. Aaaaaa, porušiše sve. Dobro, sad će nas isterati. Če da ima, koliko da gađa. Ovoj Brock nam pravi probleme, jedino je ovo nešto zeza. Moramo da izađemo odavde. Dobro, živ sam. Ne daj se, Nemanja, beži vamo. Beži vamo, Nemanja, beži ovamo. A jao, a jao. Ili jedan pao, nije pao, svi su živi. Ma kakvi, ovi nas isprangijeli kao budale. Dobro, izgleda zvanje prijatelja nije pomoglo. Ajde vidimo, sad ću ja da istračim pa da vidimo što se dešava. Da držimo ovu zonu ovde, samo da nema broka. Dobro, ovog ništa nisam pogodio. Ovo je kao prangija. Prangija i ona. Oj, me ubio raketom. Nemanja pao.
Krov, ne možeš ti da otruje ovog broka, majko mili ljudi, na što ovo liči, šta je ovo? Ajde, idemo ponovo da vidimo da li ima neke šanse da se uradi. Znači, Oxo sad isprangio fino, treba samo neko da ga završi. Imamo Leona, imamo... Ili ovaj ide ovamo, ide, ne ide. Bum, ništa nisam pogodio, dobro. Sad će ovdje da se rokaju, ovaj bacio klona. Pogodio sam ga jednom. Dobro. Dobro, ništa, mora pobegne malo. Au, brate, ja se napucao. Moj Lari i Lori uopšte nisu dobri toliko. Mislim da ću bolji, su bolji broleri. Jel ovdje ostao? Jeste, beži. Ovako ćemo baciti na Taru. Dva, Tara ima 500 helta, bravo, Tara je pala. Rokro sam je, ne znam kako, ali sam je rokro. Dobro. Pobeću da se nahilujem i onda ću da uletim. Ovaj beži. Ajmo lagano, tu je, tu je. Tu je. Bravo, držte ga, odlično. Hvala Bog, ovdje su samo nokauti, tako da mi kit možda nije najbolja opcija. Live, ajde ćemo se snaći, da vidimo. Ovaj tamo stoji, odustoje, bleja. Ovdje su dvojica. Tara je glupava. Gađat ćemo nju, ne! Lari, Lori, gdje ste? Lori, pomagaj! Gdje ono je, ovo healovanje neko, nije. Mi smo ga pa, ubili. Bravo, jo, kako sam odigrao, ne znam ni šta sam uradio. Bukvalno sam kliknuo sve živo. Evo je prva pobjeda. Sa Larijem i Lorijem, bravo Lari, bravo, bravo Roller. Bože, koliko glupo ime brolera, znači moraš da kažeš dva imena, a jedan broler. Pošto su Lari i Lori već uzeti, morat ću ti igram kita, da vidim, ovi su već izginuli, majko milas. Mo, šta, samo je pojela. Jeste vi realni ljudi, da li ste vi realni? Idemo, skočimo na njega, op, aha, drž ga, pojedi ga. Bravo, bravo, njamno sam ga odlično, jel mogu s ovim da se bijem, mislim da ne mogu. Neće, ustrali se, sad će ovaj dim, čekaj dim, sad će dim, čekamo i na sredini. Ja ću da postanem nevidljiv u kutiji, gledaj sad ovo. Op! Nema me. Aha! Dobar! Op! Ne, ovo ti sam pogrešnog! Aaaaaa! Ne! Ne! Zašto, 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 zašto? Je li moguće ovo? Je li ovo moguće? Ne moguće. Jedini savjet koji mogu da vam dam vezano za Brawl Stars jeste nikada idete novi brolere u Mega Pigu. Gledaj ovo, ali ga prangijaju ovi stari, ali dobro? Možemo još da uradimo, ne možemo ništa. Ja ću malo priđem sad ovako sa strane. Ovako, ovako, zoom, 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 tamo nikog nisam pogodio, ali sam ih malo ister, ovaj skočio. Znam da idu napred, 1, 2, 3, jedan je pao i ja sam pao. I oni su pali i mi smo pali svi, kako smo mi pali svi, evo nemam pojma. Evo nemam pojma, ovaj je lepo uleteo, ali mi smo ga izgibili. A ja sam taman bacio, kad oni krili obeže od njega, sve fino i to je to bilo. Eto, vidio, 1, i ovo 2 sam pogodio, dobro. Ću ovaj duđe tu, 1, 2, 3, bravo, sve sam ga ispogađao. Ono je šta kako puca ovaj, ubi ga dobro. Imam i ja ovog, ajde, ili ide on sam beše. Idi pucaj, idi pucaj, drži tamo, rokaj, ubiše ga. Ostao sam ja i ostaje kaktus. Ko će pobediti, ja ili kaktus, da vidimo. Kaktus ili ja, ko je bolji? Ajde kaktuse, izađi. Izi on ne zna gde sam ja, a ja znam gde on. Ajde kaktuse, ajde, smrdu kaktuse. Smrda kaktus, dobro. Ne, pogodio me. Kaktus smrda. Ne! Kako je brz! No, ne mogu brz je, brate, ima hypercharge. Ovo je varanje, brate, pobedio me zbog hypercharge-a. Mislim da mi je bolje da igram kit, već sam se dovoljno ne izgubio sa Larijem i Lorijem. Ajde, vidimo, ide tamo u žbunje, ali čekaj, ovaj paket. Ništa ne valja ovaj paket, ova kutija je užasna. Čekaj da imamo, će ovaj biti tu? Biće tu, ali će ja stati iza. I čekam ovog drugog. Mada, koji je drugi, šta je ovo? Ko su ovi što pucaju? Aha, tu sam ja. Vidimo. Op! Uvatio sam ga, držite ga! Aaaa, ne, ubit će me! Do, bravo! A, jao, polomi ga. Bravo, kakva taktika! Kakva taktika, nevjerovatna, odličan sam bio. Dobro, hoće mi se napuniti ovo, hoće. Ja sam ih izgrebao za medalju, da vidimo. Ovdje će biti ovaj 100%, sad će da mi uleti. Evo ga, čekaj, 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 kad mi kreju da pucaju, ja iskačem. Može, idemo, stižemo. Oooo, to je to, držim ga! To je to, udri ga. 1, 2, 3. Aaaa, kakva taktika, ok, kita sam naučio da igram Lari i Lorija, pojma nemam. Definitivno bi kit bolje, ide, ajde imamo, možemo li uzeti još jednu pobedu, da vidim, vidim, ovaj će puca ovdje smeće, da ću možda pobegnem. Treba se da ostanem u sredini i da aktiviram onu kutiju. Ovo je vamo ide, idem da ga pojurim. Idem da ga pojurim, dođi vamo da te pojurim, dođi do... Oooo, a ne! Ne, kad me preubila pečka! Razneo me u param prasad, uništio me. Ajde ga uvotim ja pa da ga, idi izleti, ajde, ovako, top. A, si izleteo, brate, nisi ga udarili jednom. Pobit ću nas obojicu, gle ovo. Koliko je loš. Znači, ja ga vežem.
I on ga nije mogao jednom upucati. Skinuo sam mu više od pola health-a, majko mila, kokos. Ju. Mislim da sam postao najgori igrač u Brawl Starsu, da vidimo šta možemo da uradimo. Ček. Ovaj je otišao tamo, on će puca, ja ću da odem okolo, ovamo. Ovaj se napucava nogom, dobro. Mi kad dobijemo super, to je to. Ja bi mogao se pretvorim u kutiju, ali ništa bi to ne znači, brate. Šta ću da uradim u kutiji? Ništa. Ovo ime je roka, dobro. Ja ću da odem u njihovu bazu, pa lagano, ovako. A, jao, kako me... Naroka ovoliko! Šta se desio? Oni sad gledaju mene, a ne gledaju moje, ali moji su već iscrkavali svi. Evo ga, tu sam! Drž ga! Ubij ga! Bravo! Da se pretvorim u kutiju. A ja mogu se pomeram dok sam kutija. I kad stanem, nevidljiv sam. A ja mogu da se pomeram dok sam kutija. Pa to menja stvari. Ne! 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 Jao! Kako mi uskoči ovaj, jao majko. Ovako kao kutija. Pa kako su me izrokali, ja sam kutija, ne vidi me niko. Šta se dešava ovo, jao. Jao, nema je sad kada mi priđe, evo ga. Tu je, drž ga, udri ga, upucaj ga. Niste ga upucali, jao majko. Milom, kada uskoči, mi smo izgubili, bro. Ja sam od početka, ljudi moji, pobedio samo dve partije. Morat ću da uzem krova, ne vredi. Morat ću da uzem tajno oružje, ako ne pobedi krov, niko neće. U kako su ovi izleteli, ja sad ću da ih potrujem. Dobro. Ovaj mi je izleteo, nema veze, ja sam utek, ovi svi ginu. Gle, ocrkavaju, gde su moji, šta se dešava ovo? Dobro, trujemo ih, ali ne trujemo, o ne, o ne. Nije ne, daj. Ne, dovatio me, šta radiš ti, udri ga, ubij ga, ne drugog. Šta bi je udara si seku, jao majko bilo, no ne vezi, ja sam super. Ne vredi ovaj moj klanski saigrači, slabo im ide nešto. Slabo im ide život, leo, op, ulećemo. Odlično, to, jedan, dva, okej, ovaj pao, ja sam ubio dvojicu sad. Znači dvojicu sam ubio, možete vi jednog makar. Mogu, bravo momci, znači ja moram da ubijem dvojicu da bi oni ubili jednog, okej, dogovoreno. Sve smo dogovorili, sad znam kako se igramo. Idog. Nije me pogodio ni jednom, ispoj glup. Ovako ćemo. Dobar, ovi ginu sad tamo, vajda, ja ću morati se nahilujem. Odlično, dvojicu izrokali, bravo majstori, bravo, pa hvala Bogu. Pa ovako je kad se igra crow. Ovako je kad se igra nešto što se zna igrati, neverovatno. Opa, prvi moj star drop ikad, da vidimo. Epic, 200 zlata. Ponovo isto mapa, ponovo isto sve, da vidim mogu li sad da ponovim uspeh, ha? Oni su pobjegli tamo, jel da? Nema ovdje nikog. A tu je, držite ga, ubijte ga. Bravo, ispalio se, odlično, moram se ja nahilujem, pa ćemo onda ponovo. Samo da me ne pogodi ovim govnetom. Polako, momci, polako, nije žurba nikakva, ja ću sad izletim, idemo oko 1, 2, 3, odlično, on gine. Okej, dovatio sam i ovo još malo, ovog sam dovatio još malo, ovo me je promašila. Okej, 1, 2, ovaj će da umre, doviđenja s Bogom, prijatelj, bože, koja je ovo druga igra, kad igraš brolera sa kojim si majstor. Pa ovo je skroz druga igra. Ovo je sad easy mod, bukvalno smo upalili easy mod ove igre. Easy mod, bukvalno easy mod, ovo je prelako, ovo je prelako, prelako, ovdje, tu je smećar. E, tu ovo je otišao, a ja, udri ga. Lomi ga, pa lomi ga još jedan udarac, bravo, ma, deće ova mačka, ne može ništa. Koliko je lijepo ovaj efekt kad te spopadne. Znači, evo sad svaka pobjeda, gledaj ovo, svaka pobjeda. Sad ćemo napuniti još jedan star drop. Ajde, imamo, može li se nešto u ovoj mapi, jesu ovdje neko, jesu ovdje neko krije, jesu ovdje neko krije, da vidim, nema nikog za sad, dobro. Proćemo ovako do kraja, pa ćemo zvizdem ovo jedno, nema nikog, okej, oni su tamo. Ovaj će da puca levo i desno, da ga udaraš, udri ga nešto. Tako, dva, tri, dobro, pao je, odlično, sad čekaj ovog žbunje. Čekaj, polako, nemoj samo žurit, samo lagano. On kad vidne, gotov je. Tako, odličan, truje se, lepo, lagano, okej, imamo ga, 1, 2, uteče, ali ga trujem i dalje. Dobre, neće se healovati dugo, ovdje ćemo ovako sad nešto uradimo. Znači, čekaš da krene ovaj dim i kad oni izađu, onda i držimo. Čekaš dim, dim, samo dim, samo dim, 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 čekaš, evo ga, eee, sada, sad ćete ti izađete, smećari, aha. Ajde, aha. Stop. O, tako je bre, klošari raspali, smećari jedi, sivonje, glavonje, zubonje, reponje, tako udri bre sve, gledaj. Daj se brati izdrži, budi jak, budi skradan, sve druge lav, kako ide pesma, nema pomoća, idemo sad, ajde, aha. Aha, dobro. Ne, fuck, kako je napravio toliko štete odjednom. Ovo je moja greška, mogli smo i dobiti. Imaš ga, nemaš ga, imaš ga, samo pobeg da healuj se, samo beži u krug. Samo trči u krug, ne možeš ti ništa, možda ti ga duva. Možda ti ga duva, samo trči u krug, u krug, u krug. I nemoj skakati, nego kada on baca super, onda skočiš. I idemoš tvoje. Bacio je, dobro spray, sad izlojao ti ima možda. Nemoj oba baca, čekaj se, napuni sad. Ne, stav, pa ovako okrena tebe. Okrete, skok, nisi trebao skočiti, ali si skočio, bravo, imao je sreće, bravo legendo. Okej, bravo majstro.
Dobro, evo, ponovo se puni Star Pass, bok te, evo, koliko smo napali Star Pass, 11, 12, 12 level, ajmo, još jedna pobjeda za Star Drop. Jel vi primećujete da ja sa krovom nisam izgubio ni jednu partiju? Ovo vam govori samo jedno, evo, glavna životna lekcija, u životu je najbitnije iskustvo. I kod igara i kod žena, eto, to vam ja kažem. Nije kao da to dvoje ima neke direkte, a kako nema veze? Pa sve ima veze u životu. Dobro. Drž ga, ga imaš. Nemaš ga, fuck, nemaš ga! Al su nas prebili, brate. Kako je ovaj pobjegao tamo, a ne vamo? Moramo bolje, mora pametnije sad se igra. Ou, brate, kako mi izgaziše! Udri ga, to je to, to je to! Imaš ga, imaš ga! Nemoj žurit, samo sačkaj, napuni se! Imaćeš super, imaćeš sve, trči u krug oko bureta! Oko bureta! Samo oko bureta i sad skočiš na njega i to je to! Sad skočiš na njega i to je to, ne boj se! Možeš! Možeš ti to, you can do it! Možeš, slobodno! Slobodno imaš! Skoči! Skoči u život, u pobedu, u radost, ispucuje! Sad ima dva udarca, nema! Šta čekaš, brate? Skoči na njega, nema dva udarca! Šta čekaš? Nema gde da pobegne. Možda se baci, ali šta će kad se baci, ne možete ubiti izvao. Jo, majko mila. Nemoj trčati do njega, skoči na njega, napunit će ti se skok još jedan. Samo skoči. Imaj vere, samo skoči, samo... Samo skočiš, jači si. Healuješ se, samo skočiš. Skočiš samo. Dobro, može i tako, ajde. O, bože. Znači, ovo je mečam koji moraš da dobiješ, brate. E sad, znači, ja sam u sredini. A ne! Ne, zaboravio sam na njega! Jao, majko mila. Su ovi stradali, obojica nisu. Drž se, ne daj se, Nemanja. Drž se, ne daj se, tvoj si... O, ja. O, ja, nikog nije udario. Dobro, pao je jedan, dobro. Dobro, dobro. Brate, ovaj nas vadi izgovana. Izgovana nas Gigi vadi. Gigi, GG, jel se zoveš GG ili Gigi? Ovo sam ja kriv. Ovo sam ja kriv, zaborio sam na Mortisa da može skače. Totalno, 100%. Isključivo sam ja kriv. Koliko je meni ostale još dve ove? Malo smo ga još načeli, oj pravi štete, on dva put eksplodira, bok te. Zato sam ja onda umro. Dobro, ovog smo malo isto načeli, dobro. Idemo sad malo gore, pa ćemo kroz sredinu. Ovako, da ih namamimo. Aaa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 
Ne, fuck, jel moguće niti je umro, a umro bi. Umro bi još dva ova otrova. Ništa nije uradio, bravo, pao je. Treba ga ovdje, ne, a, kako? Kako, dakle ti uvijek bomba za mene, uvijek ima bombu za mene. Bože, koliko je ovaj drugi beskoristan, ovaj Lauri. Kako je beskoristan, ništa ne radi. Brawler useless. Ajmo sad, treća sreća, to je, on nije treća, ovo je 50, ali da li je sreća, vidjet ćemo. Kako me nabola klošarka prva, ne mogu da verujem, nije se čak ni otrovala. Bukvalno su dvojica na 100 helta i on puca onog trećeg na 500 helta. Evo, bar jednog ubio, ovog neće ubiti, nema sile. Zaštekan je ovdje, ali mu neće ništa pomoći. Za malo, ali za malo, da je onaj pogodio i da je ovaj pogodio i da je baba muško, bila bi deda, jel da? Samo tako to, srce, ovaj ga je spaso. Pa kako me ubila ona mene, ubio ja nju nisam. Dobro, sad je 2 na 1, imate ga. Imate ga, ovo ne, nemate ga, imate ga, tako je, sad ću ja da klačujem, gledaj sad. Dobro, ovaj umire, evo idu, opa! Tako je, pao. Držte ga. Jesam ga otrovo, nisam ga otrovo, ga otrovo ovaj. Bravo, to je to. GG. Finalna pobjeda dobijena, ali star drop nije dobijen. Moram da se vadim finalnu showdownu, valjda ću da pobedim. Ćao, prijatelju, brate, druže. Doviđenja. O, moram odskočiti vamo, dobro. Dobro, dobro, ovaj bi me ubio. On će sad umre, on mora da umre, on mora da umre. On ovdje mora da umre, umri. Umri nakazo, umri spodobo. Već sad dvojicu potamanio, jel moguće ovo? Koliko imate vi helta? Ne, kako me iz udarca, verovatno još jedan udarac je bio dovoljno, ali dobro, treći sam. To je za pobedu. Za pobedu za star drop, da vidimo. Za star drop jesam ga dobio, imam ga. Da vidimo koji će to biti, verovatno najbolji star drop u istoriji. Verovatno ću dobiti skin, da vidimo. Yeah.